Zdravo svima! Dobrodošli na moj kanal Šta za ručak. Danas pravimo mimoza salatu, svima dobro poznato. Ja pravim ovako, a mere se mogu prilagođavati po ukusu. Od namirnica je potrebno 3 obarena krompira srednje veličine, 200 g majoneza, 200 g pavlake, 200 g salame bilo koje, 3 obarena jajeta, odvojit ćemo jedno žumance za dekoraciju i 100 g kačkavalja. Kada sve to pripremimo, uzmemo jednu činiju i ređemo jedno po jedno. Na dno činije prvo stavimo narendani krompir i malo posolimo. Preko stavimo majonez da pokrije površinu krompira. Zatim stavimo jednu pavlaku. Pa narendanu salamu. I opet preko ide majonez. Sada stavimo narendana 2 cela jajeta i jedno belance, zato što smo jedno žumance ostavili za dekoraciju. Preko jaja ponovo ide pavlaka. Na kraju narendamo 100 g kačkavalja. I ukrasiti narendanim žumancima. Dobro ohladiti i služiti. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkujte i zapratite moj kanal. Vidimo se uskoro. Prijatno!